Duvan je faul, slušaj. Ajmo. Daj ovdje faul. Čuvaj tu go. Ajde bre babe jedne igraj. Može? Može. Čekaj da ova djevojčica veže perku. Ajmo, kreći. Krećemo. Može. Veže, oslobodi se, gledaj tamo, a ti dam u sredinu. Ajmo, dodaj Jovanu. Baci, baci. Igraj. Evo me, Janko. Pazi Čalić. Jovane, pazi, nemoj padat. Evo ga, Filipe. Igraj. Daj go gore, daj mu go gore. Sad mu da labiju go. Sad odmah. Evo ga ja, Jovane. A šta je ovo? Slušaj ovom, gdje ti je šal? U jakni. Sad ću te prebije. Ajmo. Pazi, vešte gore, idemo. Idi kuglaj, slobodno. Sad ćemo da pogodimo ti i ja zajedno. Idi gore, slobodno uzmi jednu loptu za mene i tebe. Idi Mateja, daj loptu Mateji, ajmo gore, dodaj loptu. Evo je lopta. Kod Jovane odbrala, Jovana, Božić je odbranio, i Vidan je odbranio. Bravo Vidane. Idemo dalje, i kakav je ovo, šta je ovo, pa ovo je ovo ragbi ljudi moji. Ali ništa, igramo dalje, bravo Jovane. Ajmo. Igraj.